Ćao i dobrodošli u još jednu epizodu Dive In podcasta. Kako sam zaređala epizode o mladima, red je da se vratimo i na temu dece. Ovaj put ćemo da pričamo o govorno-jezičkim poremećajima. I u tu svrhu dovela sam jednog eminentnog logopeda i mog komšiju kog mnogo volim, Dušana Trbojevića. Pričat ćemo o tome zašto dolazi uopšte, kako nastaju govorno-jezičke mane kod dece, usled čega se one razvijaju, kako se mogu preduprediti ili kako ih lečimo. Dušane, čao! Zdravo! I dobro mi došao! Hvala i hvala na pozivu u ovaj tvoj divni podcast. Dušane, moramo da pričamo o tvojoj ljubavi ka defektologiji. Kako si ti odlučio da li si znao oduvek da ćeš da ideš ka smeru da budeš logoped ili je to došlo negde usput? Iskreno, ja sam imao jednu, ajde da kažem, globalnu ambiciju. Negde sam video sebe u radu sa decom. Prvo su tu bile neke ideje da radim u prosveti kao učitelj. Tada, tih davnih godina, prosveta je bila u nekoj kriznoj situaciji. Pa onako malo kad te roditelji instruiraju, nemoj ipak to, sine, uzmi nešto drugo. I u zadnjem momentu nekako sam se odlučio da budem logoped. Pre nije bilo toliko patologije govora i jezika koliko ima danas, pa se nekako i malo znalo za logopede. Više su se, bilo je popularno biti učitelj, učiteljica. Međutim, meni je sinula ideja, to je individualan rad sa decom. Da, želeo bih to. Znači, bilo mi bitno da radim sa decom. To je nekako bila moja najveća želja. Kako se defektologija razlikovala u tom periodu? Koje to godine bilo kad si ti krenuo? To je bilo 98. godine. Da, u odnosu na sada. Pa ja sada trenutno ne znam na fakultetu kakva je situacija što se tiče, mislim da su smerovi ostali isti. Ono što sam ja lično hteo, to je upravo bio govor dece. To mi je uvek bilo interesantno i ne tada tako popularno, ponavljam. Ali sam negde želeo da ono što mogu izvinjam se, što mogu da kažem, to su bili, prva godina je bio opšti smer za sve, jednak, 6 smerova je tada bilo na fakultetu, u drugoj godini smo se opredeljivali ko će da ide na koji smer. Tako da, ono što mogu da kažem, to je sve bilo nekako novo. Jer upravo vraćam se na činjenicu da nije bilo toliko dece sa govorno-jezičkim problemima koliko ima sada i sad vraćam film, to je stvarno bilo davno, evo 98. godina, jako je, bile su drugačije metode rada, potpuno, mislim, metodološki pristup u radu sa decom, mnogo je bilo manje informacija jer je bilo mnogo manje patologije nego što je to danas. Da li bi ti rekao da je sada defektologa potrebnije više nego ranije? Da, kako da ne. Defektologa, kad kažemo defektolog, sada mi smo generalno svi bili diplomirani defektolozi. To moram negde da napravim neku granicu, odnosno distinkciju, zbog čega je to tako. Svi smo imali smer diplomirani defektolog na kraju, po završenom fakultetu, povlaka smer koji si upisan. Ja sam diplomirani defektolog, logoped, diplomirani defektolog, oligofrenolog, surdoaudiolog, tiflolog i tako dalje. I nekako, znate šta, kad kažemo danas potreban je rad s defektologom, prvenstveno se misli onome što smo razgovarali pre nego što je počeo ovaj podcast, jeste upravo, kad kažemo defektolog, mislimo na oligofrenolog uglavnom. Znači, logoped se bavi govorom i jezikom, defektolog recimo finom motorikom, šake i prstiju, grubom motorikom, vežbama pažnje, koje su danas, nažalost, sve više i više prisutne. Dušane, ti radiš u državnoj ustanovi? Tako je, državni sektor. Radim i kao konsultant u velikom broju pedijatrijskih ordinacija. Ponekad je nešto samostalno, tako da sam u principu ceo dan okružen i utopljen u svoj posao. Koliko kolega imaš? U mom državnom sektoru, Da. ja radim u okviru primarne zdravstvene zaštite, jedan jedini sam, nažalost, na celoj opštini.
I to je tužna strana ove priče, konkretno s obzirom da je sve veći broj dece sa problemom govora i jezika, odnosno u porastu su patološka stanja govora i jezika. Negde na beogradskim opštinama 1 do 2 logopeda. A zašto je to tako? Pa prosto ne otvaraju se nova radna mesta, ja to zaista ne zalazim u taj moment, ali potrebe sve više i više postoje. Recimo ustanova gde ja radim, smatram, iako je manja opština u pitanju, smatram da je neophodno zaposliti još 1 do 2 logopeda. Baš zbog toga što si sam, do čega to dovodi u radu sa decom? Kako se to odražava na njih? Manjak kontinuiteta, iskreno, to je ono što ja, eto, vezano za to imam zamerku, zašto 1 logoped? Svaki logoped u državnom sektoru ima svoju normu, koliko usluga mora da ispuni, odnosno tretmana da odradi u toku dana. Vi sad, ako vam je norma za logopeda 5 do 7, to je naša norma, trajanje tretmana od 45 minuta, vi negde ispunjavate normu od 7 dece, a recimo mnogo više dece ima koja preveliki broj dece na jednoj opštini kojima je potreban tretman i vi tu negde, kako bih onako u suštinu ušao, ja recimo moram da radim mnogo više od norme da bi postigao kontinuitet od jednom, pa samim tim i rezultat, jer negde vi jednomesečno dete, ako bih ispunjavao normu, to znači da bi mi, na primjer, na broj dece koji sada imam, jednomesečno dete da dođe. Da li ću ja da postignem neke rezultate? Ne. Roditelj nije terapeut. U tome je problem. Ja uvek negde u svom radu instruiram roditelje kako treba, šta da rade kod kuće, ali ja nikad ne očekujem od roditelja da sedne i da vežba sa detetom iz razloga što je jedna majka, a ne učitelj. I deca tu imaju problem, ne doživljavaju ih kao terapeute. Razumete? Recimo ja u saradnji sa decom, ja nemam problem. Ali ista ta majka, isti roditelj, mada imate i onih ambicioznih roditelja koji mora to tako, ali su retkost, ali zato mi je jako bitno da mi deca dolaze redovno. Na veliki broj dece ti redovni dolasci nisu mogući, nažalost. I zato smatram da kad bi bio još 1 logoped ili eventualno 2, da možemo da podelimo posao, onda možemo da napravimo frekventnije tretmane. Sad, ajmo malo da zaronimo u same poremećaje, govorno-jezičke poremećaje. Kako roditelji mogu prvo da primete da nešto nije u redu i kada je potrebno tada dovesti dete kod logopeda? Pa znate kako, nikad nije rano, šalim se. Mislim i nije šala, u principu vi kad imate i roditelje sa bebom, često se dešava, postojali su i kod nas ustanovi ti sistematski pregledi sa godinu dana, gde vi se bazirate na savjetodavnom radu sa roditeljima kako stimulisati razvoj govora. A kada roditelji primećuju? Roditelji to primećuju, na primjer, ukoliko im razvoj govora odskače od vršnjačke grupe. Znate, uvek imate neki parametar u komšiluku, od prijatelja dete i tako dalje. I sad, ja uvek kažem, svako dete ima svoj individualni tempo razvoja. Znači, ne može da se naprave šablon. Postoji norme. Iskreno, norme postoji da dete mora prve reči sa 12 meseci, da prosta rečenica građenja ide već sa 1,5 do 2 u tom periodu, da već posle 2. godine mora da gradi rečenice od 3 reči, ali to su sve, ako se vratim na tu činjenicu da je svako dete individua za sebe i da svako ima svoj neki ritam razvoja, ne treba se slepo držati toga, jer ja uvek kažem, dete sa 2 godine može da ima fond reči od 5 do 555, ali ono što je bitno danas, i pogotovo u ovoj eri medija, komunikacije u smislu digitalnih pomagala, tableta, telefona, koje su, moramo priznati, jako dobre babysitterke kod dece, ali sama ta izloženost uređaju koji ima jednosmernu komunikaciju, znači gde dete je zarobljeno u taj svet, da nema povratne informacije, tu negde tu, po mom mišljenju, je porastao broj dece koja kasno progovaraju. Ali šta nam je najbitnije? I mislim, savjet svim mladim roditeljima, razumevanje. Znači, kada dete razume, a ne govori, to negde u praksi mojoj
govori u prilog tome da nema patološke osnove ispod tog neprogovaranja. Jer sam proces progovaranja tom zavisi prvo od nekih organskih faktora, od inteligencije, od auditivne percepcije, od čula, sluha, sposobnosti slušanja i razlikovanja reči, do onih sredinskih faktora, koliko je dete podsticano od strane roditelja, od strane svoje neposredne sredine. A s obzirom da nam je ritam života takav danas da negde jako malo vremena se provodi sa decom i onda ja uvek koliko mogu roditelja instruiram da to malo vremena što provode sa svojom decom, da to stvarno bude kvalitetno. U kom smislu kvalitetno? U smislu da se dete maksimalno stimuliše. Ako je dete u periodu nekog, ajde kažem, progovaranja, uzet ćemo u obzir dete koje ima recimo godinu dana kad progovara. Mislim, sam proces stimulacije govora kreće u stomaku. Jel, čula si sigurno da i trudnice govore svom detetu, pevaju dok je u stomaku. Posle kad se rodi, oponašaju gukanje, brbljenje i non stop govor se uči slušanjem. To je onako najvažnija parola koje svi moraju da se drže. Koliko date, toliko ćete i dobiti. S tim što prosto vi imate predisponiranu decu koja će, negde postoji predispozicija. Da li ta predispozicija genetski prouzrokovana u smislu da postoji u familiji neko ko je kasno progovorio, da postoje neki drugi rizikofaktori u smislu otežane trudnoće, lekovi u trudnoći, otežanog porođaja, asfiksije pri rođenju. Imate milion tih sitnih faktora rizika koje stvaraju predispoziciju kasnog progovaranja kod dece, onda negde vi možemo tu i da očekujemo kašnjenje u razvoju govora. Ali je jako bitna ta stimulacija i to što sam rekao kvalitetno provedenog vremena kroz igru, kroz imitaciju, kontakt oči u oči, oponašanje zvukova, lociranje zvukova, te žive situacije i kad je dete starijeg uzrasta, šetate, idete na pijacu, idete u prodavnicu, verbalizujete sve. Upravo to što sam rekao, slušanje. Znači, bukvalno, ja uvek kažem roditeljima, pa vi imate onaj pozadinski govor, kad vam dete nije tu, igra se u sobi, ali ćete da kažete, evo mama uključuje ringl, stavlja džezvu, mama će da skuva kafu, primjera radi, sad daje možda primjer koji nije adekvatan, ali prosto da dete sluša do onog ciljanog, kad sednete na pod sa detetom, ostvarite kontakt, pogled, oči u oči, otvorite knjižnicu, otvorite igračku, vidi sine, to je buba, to je beba. Znate, jer i sam taj čin progovaranja ima svoje etape. Ne možemo mi da odmah tražimo od deteta, ja sam protivnik onog imperativnog stava. Kaži mi, ajde kaži, ne, izbacujte to. Zato što deca, negde vrlo poslednjih godina, ja sve što vam ti govorim ti iz nekog svog iskustva, jer dosta radim, intenzivno radim. Već 20 godina. Da, 20 godina, baš intenzivnog rada i negde zato smatram da mogu da pravim razliku u odnosu na ranije i sada, kako ide, ali struja negativistične deca. Šta znači negativistične? Tvrdoglave. To je karakter, temperament, ajde rano je govoriti to o karakteru, ali to je, toliko su teška deca, tačno teraju kontru. One ne, jer sam ja u praksi imao decu koje su progovarala na principu, nemoj da mi kažeš, neću da to slušam. I oni baš, zato što sam ja rekao nemoj, hoću. I negde više onako stimulacija govora kao govora nije laka stvar i nije to samo mi pričamo, dete sluša. Deca vole animaciju. Deca vole, na primer, vidi ko je to, bata. Pa promena intonacije, to je bata. Sad dajem ti primer banalan koji je onako možda i smešan, ali kogod ima dete znaće o čemu se radi. Zašto deca vole pesme? Zato što su, i muziku, zato što su intonativne, melodične i zašto ih generalno i pamte. I onda ne kažem da govor treba da bude pevanje, ne, ali prosto ta promena intonacije radi vraćanja od strane deteta. Znate, i to je ono, bukvalno, ja kažem uvek, tražite sistem, tražite žicu u svom detetu. Na trubu od ubrusa, ajmo, buba. Jer generalno svako progovaranje, vi imate, prvo imate onomatopeju. Zašto je onomatopeja tako važna? Koliko god možda zvučalo smešno, kako ovca, be, kako plašimo tatu, ba. Od tog be
od ovce i od tog ba od plašenja bit će beba. Znači, to je osnov govora, slog. I svako dete koje progovara, nikad nećete čuti da je detetova prva reč bila kokoška. Primjer radi. Zato što je to višesložna reč. To je verbalna memorija. 2 sloga. Prve reči su jezička univerzalija u svakom jeziku, to ti znaš, mama, tata, baba. To su ljudi iz neposrednog okruženja koje se izgovaraju sa 2 sloga. Kako dete sazreva i kako bogati svoj fond tim dvosložnim rečima, ono može da kaže jabuka, ali neće reći jabuka, nego buka. Razumeš? I sad, negde, kako dete sazreva, tako se ta verbalna memorija širi. I ta sposobnost dodavanja 3. sloga. Znaš, pa će onda banana je nana ili bana. I onda kako dete sazreva i dodaje se i to na i bude banana. Tako da negde, i šta još, vi imate taj, mislim vi, kad kažem vi govorim roditeljima, imate taj, kako bih rekao, početak razvoja govora se sastoji prosto u tom imenskom delu. Ljudi iz neposrednog okruženja, delova tela, predmeta oko sebe. I sad, da bi se formirala rečenica, ja uvek kažem, sad kad dete ima određeni fond reči, imenski, vi forsirajte glagole. Jede, pije, a šta pije bata? Sok, jer glagol nikad ne stoji sam. Uvek traži imenicu u sebe, bata pije sok. A šta pije bata? Sok. I onda bukvalno, to je neki, ajde da kažem, recept za formiranje i rečenica i posle kako, znate, sam proces progovaranja krene prvo, kao sve kod dece, sistemom postupnosti. Ne može govor, što kaže, ono preko noći da bukne odjednom, nego prvo ima svoje etape, kreće se od prostih stvari, proširuje se slogovna struktura jezika i onda se kreće na taj sintaksički deo, odnosno rečenice. Šta ćemo sa glasovima? Ni ono iz detinjstva uvek pamtim R kao najveći problem. L, nj, lj. Pa, znaš kako, glasovi su nekako i najpopularnija logopedska tema, zato što obično asocijacija za sve logopeda jeste upravo to R, L, Č, Đ, Š, Ž, pa nekako sve više i više, evo to je ono što sam ja čak po statistici nekoj 65% dece predškolskog uzrasta, odnosno dece kreće u školu sa nezrelim artikulacionim statusom. Problem u izgovoru glasova, nijedno dete nije progovorilo sa perfektnom artikulacijom. To su prosto etape. Ali roditelji igraju tu jako veliku ulogu od ranog uzrasta. U smislu ne smeju da tepaju deci. Koliko god to zvučalo onako i papagajski iz mog ugla, ne smete da tepate. To je stvarno nešto što morate da kažete jednom roditelju. Ali sam primetio da imate onu struju roditelji koji vas poslušaju zaista, a imate oni koji prosto ne mogu da odale. Znate, onaj ko voli decu i meni, ja sam logoped, dođe 1000 puta da mu tepam, ali prosto upravo to, govor se uči slušanjem. Kako? Vi ste govorni model detetu, svaki roditelj je govorni model detetu. Ako vi kažete, moj decak jepi, pa njemu će biti prijemčiviji taj topli govor roditelja i preće da ga nauči nego da mu kaže moj dečak lepi. Primera radi. Ali ta artikulacija glasova je vrlo specifična. Zašto? Vi imate, svaki glas se formira u određenom uzrastu. Svaki glas radimo, ne mogu da radim jedno R sa 3 godine jer motorika za formiranje tog glasa nije zrela. Ali ono što možemo na ranom uzrastu, nevezano za artikulacijom, jeste da pregledamo artikulatorni aparat, da vidimo da li je zagriz dobar, da li je podjezična resica kratka ili nije, i negde da vidimo generalno pregled opšte muskulature govornih organa i savet roditeljima. Moje iskustvo, knjiški je od 4. Moje iskustvo 4 godine i 6 meseci, kod dece koje kasno progovaraju, malo se ta granica pomera, da je dete spremno za rad. Vi imate negde, ono što najranije može da se radi, to je 3,5 godine, to u zavisnosti od stepena spremnosti saradnje deteta, jeste KG, VF, a 4,5 godine najučestaliji glasovi koji se javljaju, to su L, Č, Đ, Š, Ž, S, Z, C, Ć, Đ, imamo R koje se nikada ne radi pre 5. godine, i Lj u svom radu ne radim pre 6. godine. Jer zašto tada? Zašto R ne može da se radi sa 3 godine?
ono što sam rekao, nije zrela motorika. A šta je ta nezrelost motorike? To je prosto ta nervno-mišićna struktura koja je potrebna da bi se glas formirao. Da bi R izgovorila. Tako, jer R, pogotovo što je složen, zahteva visoku pohretljivost vrha jezika i nije lako. I znate šta se dešava u praksi? Recimo, roditelji vežu se za to R. Oni ne čuju ništa drugo. Oni ne čuju da dete ne izgovara Č, L, samo R. Što je negde i opravdano, jer negde u najvećem broju slučajeva, sigurno i ti znaš masu odraslih osoba koje izgovaraju R umesto ili U umesto R. I negde jeste, ne volim da koristim, ali kazat ću, govorna mana koja opstaje na odraslom uzrastu i vrlo je specifična, ali vrlo često ga i roditelji naprave upravo tim forsiranjem. Jer dete sa 3,5-4 godine, ono ne može ovo, kaži, oni uporno, rrr, riba, ribi, griza, rep. I deci je mnogo lakše da vibriraju korenom jezika, pa ćete čuti ono rrr, riba, ribi, i stvorit ćemo jedno grleno R koje je užasno teško za korekciju. Ja kažem, samo pustite. Dobar put je kad dete menja, recimo, konkretno R, evo, pitala si me za R, sa L, kad je umesto riba, liba, tluba, tlava. To je dobar put zato što L i R se pozicioniraju na istom mestu, gore iza zubića. I to je negde, ja kažem, samo pustite i čekamo. Kad napuni 5, dođite i ja čak i nekad i kasnije, jer ja sam imao vrlo bogato iskustvo što se upravo tiče tog R. Vi imate stav u praksi našoj da posle, 7. godine, kritički period za usvajanje glasova je prošao, tu ne može ništa da se uradi, kad ti dođe dete uzrasta od 7, 8, 9 godina, doviđenje, prijatno, pošto su mi bili, pa uglavnom su to dečaci, nekako i patologija govore, nekako se više vezuje dosta za dečake, ali otpisani. Bili su, tamo u zavodu, bili su rekli ne može tu ništa se uradi. Evo recimo ja imam jednog mladog glumca sa kojim sam radio, on je dečko bio fantastičan talenat, ali ga nisu primili na akademiju zbog LR. U tom slučaju motiv, mi smo LR završili za 15 dana i on je primljen, jednoga super. Znači, hoću da vam kažem, u praksi jako bogato iskustvo, korekcije glasova sa 7, 8, 9, 12 godina. Rekord mi je 55. Znači, moje sledeće pitanje je bilo, može li to kod starijih? Može, bukvalno, ko kaže da ne može, ja negde u ovom poslu volim da tu borbu. To nemoguće, da pretvorimo u mogu. Da, ja volim i da radim i sa težim slučajima, nešto što nije šablonski, iskreno, za mene nije ništa i loše, da kažem da je najdosadnije raditi artikulaciju, izgovor glasova, čovek, čokolada, čopor, čun, čutura, i to je tako uvek, vrtimo jedno te isto, nego baš to što kažu ne može, može zato što stvarno imam iza sebe rezultata u smislu da nedavno 12 godina bez problema na prvom času. Znači, volim da tražim taj sistem izazivanja glasova, jer vi imate prosto jednu metod rada, kako se radi. Da, to je sledeće pitanje. Možeš da ga postaviš, a mogu i da nastavim. Može, nastavi. Metod rada, svakom detetu treba naći žicu. Ja kažem, ok, imam tačno kojim sistemom radim prvo koji glas, drugi, treći. Za Č dižem jezik, ali za jedno dete dobit ću Č tako što će da podigne jezik tamo skroz unazad, kod jednog tako što ću da držim rukama. Znate, tražite način. Zavisi šta. Artikulacija je generalno jednostavna. Vi imate tu i logopedske sonde za podizanje jezika, mada deca imaju otpor prema svim tim medicinskim sredstvima, aparaturi i ostalo, ali generalno kad ti dete dođe sa 4,5 godine, ono je zrelo u smislu da ti njemu na verbalni nalog kažeš podigni jezik, dohvati nepce, napravi trubicu, ajde sad jezik da udari za Č. I uglavnom ima dece koje teško ide, ali upornošću sve se to rešava. To recimo metode, ajde, to je artikulacija, ali vi imate masu drugih patoloških stanja u logopediji koju radite progovaranje jedno. Ja kažem, ako dete ti dođe sa 3 godine ne govori, što je vrlo, vrlo često, vi imate tu moment da, znači, do 3. godine dete je stimulisano. Primer, roditelji su mu govorili mama, tata, baba, deda. Ali on to nije naučio.
Znači, kako ja da ga naučim, kao ja nepoznato lice. Ja iskreno koristim, ja uvek prvo idem verbalnom stimulacijom. I to upravo tražeći žicu detetu. Ako je jedna, hajde da kažemo mama, pa idem na taktilnu metodu da on stavi prst na moj nos da bi osetio protok vazdušne struje kroz nozdrvu. Mama, pa isti taj prst stavim na njegov nosić, hajde sada ti, pa na primjer, pa mu pomognem prstom, otvorim usta, baba, recimo zatvorim nosić, pa baba. Sad znam da ovo izgleda verovatno jako smešno. Ne, ovo je super. Ali prosto taktilnom metodom baba, pb, je eksplozivan glas. Ajmo onda na ruku da oseti vazdušnu struju. Pa, pa, bukvalno šapat, intonacija. I verujte, upornošću i tim nekim upravo traženjem načina. To je, zove se digitalna manipulacija, koju ja, recimo, dosta koristim u radu. Uvek idem prvo mirnodopskim putem. Ako detetu ne pomažem da malo koristim svoje ruke, jer svaki glas ima projekciju sa spoljne strane. Za k, koja je jedino neprijatno deci, je ovde. Znači, gde se pritiska, ali takve rezultate donosi. Iskreno, jako, nažalost, je malo nas koji rade tu digitalnu manipulaciju. A kako je moguće da onda dete to R, koje sigurno, roditelji su sigurno pokušali to da isprave, i dalje to vuče do odraslog doba? Pa zato što, kako bi sad rekao, neću da podcenjujem roditelja, ali nisu edukovani, jer R kao R, to je složen glas. I to se radi prvo preko Ž, pa se radi stimulacija jezika sondama, jedan roditelj to teško može. Mada sad ja kažem toliko, ja sam mnogo recimo učio od Rusa, iskreno, jer sam njihov fan što se tiče logopedije, zato što su zaista praktični, jer vi tamo odete u knjižaru, možete da nađete vežbe, artikulacija jezika za glas R. Naprimjer, gde oni će da rade neke vežbe za pojačanje tonusa mišića jezika za to R, jer za R stvarno treba jak tonus i jaka vazdušna struja. I onda, dosta stvari stvarno ima na YouTube-u, gde roditelj može da uči, ali mislim da opet je, vraćam se na onu priču, roditelj je roditelj. Ne može, ako roditelj, vi imate roditelje koji savršeno nauče dete sve glasove, prosto im ne daju da tepaju, lepo reci, ajde jezik gore, čak imam decu koje dolaze na pregled, ja im pokažem kako roditelji izvežbaju to kod kuće i bude fantastično, ali onda dođu do tog R i to stanu, ne znaju kako. I zaista je teško. Zaista je teško, ali stvarno, ja kažem, R je glas koji se radi uz pomoć štapa i kanapa. Od štapića za uvo gde se masira vrh jezika, ali to je to traženje puta i načina da bi to bilo sve kako treba. A šta ćemo sa decom koja odrastaju u bilingvalnoj sredini? Ja, čuveni bilingvizam, pa znaš kako, nekad je bilingvizam naravno neminovan, zato što, šta je sad problem tu kod bilingvizma? Jedan roditelj je recimo, evo konkretno Srbin, drugi je majka, otac Srbin, majka Nemica, na primer, a dete sluša recimo crtače na engleskom jeziku. To je već trilingvizam. I tu dolazi to konfuzije. Vi očekujete uvek kod bilingvizma kasnije progovaranje. Jer pod bilingvizmom podrazumevaš prosto ono sposobnost korišćenja oba jezika istovremeno. Sad, uvek treba tu, ti očekuješ kašnjenje, s obzirom da dete sluša dva jezika. Ti očekuješ tu kašnjenje zato što se stvara jedna konfuzija. Kod desnorukih ljudi dominantna je leva hemisfera mozga i to je centar za maternji jezik. Suprotno je za desna hemisfera za strani jezik. Tu prvo dolazi do konfuzije. Ali sad, šta je bitno? Ako se uči kašnjenje, fiksirati se na jedan jezik, koliko je gotovo moguće. Ali to teorijski tako dobro zvuči, fiksiraj se na jedan jezik, a to je jako teško. Ako mama Nemica ne zna reč srpskog, šta ćemo? I onda, a prosto mora da komunicira sa svojim detetom. Tako da... Da li se može desiti da ne progovore ni jedan kako treba? Da, naravno da. I onda se bukvalno, onda dete mora da se podvrgne logopedskim tretmanima. Konkretno, baš sam imao bilingvalno dete nedavno, nemačko, baš ova kombinacija. Znaš da tu je interesantno, tamo u Nemačkoj recimo uopšte ne rade toliko te praktične vežbe. Više mi je bitna ta neka dijagnostika, da kontrolišu dete, nego konkretan rad. I sad, to dete se tretira kao razvojna disfazija, kao naše dete koje
kasno progovorilo, kasno progovara. I onda se logopedski radi potpuno isto kao ta razvojna disfazija, znači uče se pojmovi, uče se glagoli, uče se, sve se kreće iz početka, pa čekaj, svako dete koje progovara to isto kao mi, eto i ti imaš iskustva s tim, kao da sad učiš mandžurijski jezik odjednom. I onda učiš reči, učiš sve iz početka, učiš pojmove, prvo učiš glagole, i znaš sve. A razvojna disfazija opet se karakteriše, ima ona svoju definiciju, široku i bogatu. Ali ja uvek kažem, volim više praktično da objasnim. To je dete koje posjeduje određen fond reči, mali i nedovoljan za svoj uzrast, sklapa možda rečenice, ali su te rečenice gramatički neadekvatne, bez predloga, priloga, nepravilnim rodem, brojem, množina, bukvalno jedan gramatički kolaps u smislu tata gde si bila, i imaš toga i to je posljedica. Ja tačno kad čujem agrematizam u govoru, uvek pitam da li dete kasno progovorilo i uvek je kasno progovorilo. I to je jedan proces koji traje, ali radi se, pegla se. Znači radom to ide sve kako treba. Rekao si da se dosta povećao broj dece koji sada ima govorno-jezičke poremećaje. Jeste. Šta je sa tim ekranizmom? Sada već ima i termin ekranizam. Da, ekranizovano dete ili, ne znam da li još iskreno, nisam se skoro informisao, ali trebalo je u skorije vreme Svetska zdravstvena organizacija da uvede dijagnozu pseudoautizam. Znači nešto što liči na autizam, a nije. Nema bolje babysitterke, to sam rekao, zato što nije sad tu problem što dete gleda 21. vek je, moraš detetu da pružiš i crtani ili TV ili nešto. Apsolutno. Ja uvek pođem od toga, dozirajte i birajte sadržaje, ali ti vidiš, ti svi crtači, ne znam da li smem da imenujem televiziju, ali na engleskom koji za bebe crtani koji se prave i tamo neki kanali za decu bez puno priče, deluju obsesivno na dete i dete ulazi u taj svet. Zašto liči na kliničku sliku autizma? Zato što kad vidi to šarenilo boja, smene zvukova, i ono, znači topovi mogu da pucaju okolo, to su deca koji inače vole reklame, a sam koncepciju tih crtača na engleskom rade psiholozi koji rade reklame. Šta je još zaludno za decu? Ako si ikad videla ono, ako si imala kontakta sa nekom decom, u skorije vreme prave te neke kao prelivanje boja, neke plasteline, skvišije koje mljackaju, gnjecaju, oni su to u stanju da gledaju satima. Znači, ja sam za varijantu, dok dete ne progovori, nema televizije. Doviđenja, ne postoji. Ne daš mu to iskustvo. Posle 20 mora da bi zbog vršnjačke grupe i da zna i crtače koji se gledaju i sve. Jer kad uporediš razliku kad smo mi bili mali, dobro ti si mlađa. Pa dobro, ali isto dete 90-ih nama su puštali kasete, ono Lion King, stara verzija. ali sećaš se i dok nije bilo kaseta, bio jedan crtani posle 7 sati. Jeste. Koji je trajao 10 minuta nedeljom, dugometražni 20. Ali nije bio telefon. Mi nismo imali iPad, mi nismo imali YouTube. Dete danas, meni je fascinantno da sa 4-5 godina zna tačno gde se aplikacija nalazi, bez da razume šta o njemu govori. Znaš, i onda roditelji imaju to, znaš kako je pametan, on uđe u YouTube, prete, pa nije to baš pohvalno, iskreno, zato što onda oni to uče i ono A, B, C, D, F, G, već sa 2 godine se, a ne govori jave interesovanje za slova, obsesivno. Zato ja kažem, čupate iz toga, dok god možete, ja znam, vama trebaju živci ko konopci, nekad oko 2 godine idu te histerične faze, ti tantrumi, kad deca kreću, padaju, lupaju glavom o pod i onda mu daš da se smiri. Ali ja sam uvek protiv, izdržite. A šta bi bila adekvatna zamena? Pa, priča sa decom. Prosto, ako ga ne naučiš na to, na tehniku, tehnologiju i sve one sadržaje koje idu, prosto za njega to neće postojati. Znači, ajde kažem do 2. godine, kad progovori, dajte mu, čak neko savjetuje i do 3. godine. Posle dozirate tipa pola sata dnevno. To je po meni prava mera i sadržaj birati, ne treba puštati crtače koji obsesivno deluju na njih, nego prosto postoji recimo crtani, postoji skala jedna koju je radio baš jedan roditelj koji je dolazio kod mene sa detetom, jedan jedini crtani za decu je jako dobar i to mogu da gledaju koliko hoćete, to je Braća Kret,
Braća Kret, to je crtani koji, ali zaista znam decu koja gledaju, sve znaju. Edukativan. Jako edukativan, prepun nekih kvizova i valjda je sadržaj primeren uzrasnim kategorijama, ali knjige, što više knjiga, muzika naravno, s tim što nisam za, recimo, pesmice na stranim jezicima, nek slušaju ono što smo mi nekad, možda to nije, ali sve ove dečije pesmice, Razbole se lisica i sve te Dragan Laković, Kolibri, Branko Kockica, koliko god možda zvučalo da je danas demode, po meni to nikad ne izlazi iz mode, su to lepe pesmice. Priča deci, pričanje, čitanje knjiga, pa zajedničko prepričavanje, napraviti neke rutine sa svojom decom da prosto ne može da im nedostaje televizor. Ali opet kažem, tu imam s jedne strane taj faktor malo provedenog vremena sa roditeljima, nažalost takvo je radno vreme danas, ono više se ne radi od 7 do 2, pa posle si kod kuće sa decom, nego se radi nekad i po ceo dan. A tu može da bude i uključenje dadilje. Da li dete može da se zbuni u tom slučaju? Pa jo, znaš koliko sam imao dadilja koje su tipa bukvalno, detetu puste TV ili dosta, recimo, imao sam, šta mi je interesantno kad si pomenula dadilju, u Americi blizanci, tamo nemaju logopeda, naravno, a postoji jedan kvart ne znam koliko kilometara od Njujorka, gde su faktički sve naši. I našli su neku dadilju da radi kao logoped sa decom, zato što ona jedino, a Poljakinja je, jedino ima sličan izgovor naš. Znači, ne možete da verujete, kad sam ja imao ambiciju da odem ja na 2-3 meseca tamo. Tako da, dadilje imate vi stvarno bogato, ne usuđujem daleko od toga, ali imam slučajeve da su dadilje napravile još gore, imam slučajeve da su dadilje stvarno bile fantastične i fantastično rade sa decom, prvenstveno se odnosim i na mlađe koje su onako devojke pune elana, pogotovo tipa neko ko je na završnim godinama fakulteta, pa... Onda pretpostavljam da bi dadilje uz roditelje moralo da dođu kod tebe da joj daš instrukcije. Pa da, ali i dolaze, i ja tražim, iskreno, ako dadilja provodi po slobodno, ako neko dođe i ona, da je kažem šta i kako, i baš sad imam tako jedno dete, jednog malog takija, i njegova dadilja stvarno za njega nema, odgajila ga, i onda stvarno je sluša, zaista. A što se tiče mucanja, Dušane? I volim ga i ne volim ga, šalim se ne, šalu na stranu. Mucanje, vrlo teške osobe, šalim se, mislim na odrasle, ali mucanje postoji u varijanti kad je dečiji razvoj govora u pitanju, imamo ga kod izlazi to pametne dece, elokventne, to je takozvano primarno i fiziološko mucanje koje nastaje kao posledica ubrzanog toka misli, a nedovoljnog fonda reči. Kao emotivni stres da je doživeo, neki šok. Svi oni koji mucaju su hipersenzibilni, to ne možeš da veruješ. Evo, to ti sad iz prakse govorim. I nadprosečna deca, to tipa dete koje sam video pre 20 godina, uradili su test i bio sam u pravu, visok IQ, i kocijent inteligencije i hipersenzibilnost, izuzetno emotivni, ali u uzrastu između 2,5 i 5 je taj period fiziološkog mucanja, primarnog. To je period kad dete mnogo uči i saznaje, previše nadražaje, previše informacija, dečiji mozak radi 300 na satu, pogotovo kad hoće da mi ispriča puno stvari u minuti, i onda krene, i to je nešto što je po meni najviše onako srceparajuće za jednog roditelja, gde su oni u panici, žestokoj panici. Zbog čega? Pa zato što dete nema vazduh, ti osjećaš te grčeve, tonično-klonične muskulature međurebarnih mišića, kao da se guši. I njima je to strašno, to nije... I naravno, ono ima tendenciju da opstane, a znaš kad? Kad roditelji skreću pažnju. Stani, sine, polako, osvešćuju problem. Osnovno, kod fiziološkog mucanja. Zapamtite, roditelji, ne skretati pažnju na govor. Kad se rajavaju, kad ga dete nije svesno, to je fantastično. Znači, to samo dete slaže u svojoj glavi, prebrzo je, imam tu niz saveta koje dajem roditeljima, i kogod me je poslušao, a nema genetske predispozicije, u smislu da nije neko u porodici mucao, prođe. Koji bi bili saveti? Neki od, ne moram. Ignorisanje. Ako krene dete, nema ono, čekaj, stani, lepo, smisli pa reci, to izbaciti, to nikako, samo pustite, kad znate, a svaki roditelj zna šta u određenom momentu dete želi da mu kaže, onda
možete da mu pomognete tako što ćete reći reč koju je htjelo da upotrebi i nastavljate dalje. Bitno je da se ne skreće pažnja na problem. Kad pedagoški je sasvim ispravno, kad dva roditelja razgovaraju, a dete vuče za rukom, mama, tata, i onda se okrećete i kažeš, jel vidiš da mama i tata razgovaraju? Ti se, to se ne radi dok traje mucanje. Kontakt pogledom uvek pustite da kaže, pošto je mucanje u tom periodu, kad pogledaš, mucanje ti poremeće ritma i tempa i govora. Ritam i tempo govora u našem jeziku nose pesmice, su one slogovne. Slog je ključna jedinica. Pa onda, učiti decu pesmice, recimo, to je dobro. To je bio onaj film, onaj kralj, kako se zove, što je mucao, pa je onda stavio slušalice i pevao. Jeste. Ali postoje, znaš kako, postoje i ti sad, to se sad tako kompjuterizuje. Ja recimo kod odraslih osoba sa mucanjem, ja volim tu Švarcovu metodu pasivnog izdisaja. Ukratko ću samo reći da je to negde onako najbezbolnija metoda, postoje niz drugih metoda u terapiji mucanja, ali Švarcova metoda se radi postupno, kreće se od sloga, pre svake izgovorene reči, izdahne se, udahne se na usta, izdahne se minimalna količina vazduha pa se kaže reč. Naprimjer, moja. Znači, radi se u stvari na relaksaciji, što jeste negde. Ta napetost i taj grč je upravo iz tih mišića koji su iz govornog aparata, glasnice su u jednom velikom grču, ne mogu da se otvore i zato nastaje to. Znači, suština relaksacije, mada po meni nema lečenja mucanja bez psihoterapije, džaba ja razvijem tehniku ako osoba ne može u tom momentu da primeni moju tehniku, jer mucanje je socijalna pojava, strah od govora. Čekaj, pitajte bilo koga muca, ako je sam u kući, da li će ikada zamuca? Nikada. Znači, samo u prisustvu drugog. I zato mora da se jača struktura ličnosti putem tih nekih psihoterapija. Interesantno, ja se šalio kad kažem ne volim da radim, ali je teško. Jer vi morate, evo ja konkretno kao logoped moram da radim, nemam licencu psihoterapeuta, ali negde već znam šta muči te ljude, jer se dešavalo recimo da zatvori mucanje, pa se, pamtim jednog dečka, to je bilo stvarno davno, sve smo završili i onda mu se nasmijela žena kad je rekao dajte mi pljeskavicu i tad je vratila sve i onda sam ga ja maltretirao da se on vrati tamo na isti šalter kod iste žene da bi razbio strahove, mora da se suočava sa strahovima. A sve sam to teo da kažem apropo te digitalizacije u smislu pomoćnih tehničkih sredstava, postoji neki DAFAF asistent program koji radi po principu nekog zakasnelog auditivnog feedbacka. Ti koja ne mucaš, ako staviš to slušalice i uključiš taj program, ti ćeš mucati. A osobe koje mucaju, kad stave to, neće mucati. I onda recimo, imao sam taj program, koristio sam ga dosta da osoba čita na glas, ali se sad interesantno prave kao mali, nisu ni zaušni aparati, nego bukvalno kao piercing neki koji se stavlja sa unutrašnje strane uveta, gde oni, eto, olakšavaju problem. Što je naravno dobro, zato što negde to je nešto, mucanje problem koji utiče stvarno na ličnost i na dalje funkcionisanje. Mislim, pouzdanje na sve. Tako je. A šta ćemo kad odrasli ljudi, kako ispraviti odraslog čoveka? Ajde, sa decom još i može da se radi, ali kad je on već došao u godine, ne znam, ide na fakultet i sad misliš konkretno na koji problem? Na mucanje, da. Pa pazi, može. Može, ali mora upravo ovo što sam rekao, i psihoterapija, pogotovo kod odraslih, i primjena ove metode. Mislim, ne mora Švarcova metoda, pazi, radio sam ja mnoge druge metode, ali meni se pokazalo najbolje i da donosi mi najbolje rezultate u radu. Može da traje, ne mora da traje. Znaš šta je moj problem? Recimo što stvarno opustim ljude na tretmanu da oni prestanu da mucaju predavno. Što negde, a uvek izazivam te momente. Znaš, jer recimo oni telefonski razgovori su problem, šalter situacije su problem, na kasi, na trafici, znaš, te situacije i negde ja uvek, znači, suština je guranje u problem, a ne bežanje od problema. A oni strašno imaju tu frku da, na primer, upravo to da se jave na telefon nepoznatoj osobi. To je strah, ja sećam, ja ponovim, sad ćemo samo da pozovemo mog brata, aj molim te, pitu, ne, znaš, to je neverovatno. Da, i zato mislim da tu mi treba dobar psihoterapeut, mislim psiholog ili neko ko je edukovan za
rad na tome. A da li postoji neki poremeć koji nemoguće ga je rešiti? Postoji li takav govorno-jezički poremećaj koji ti kao logoped ne možeš da ispraviš? Pa znaš kako, može da se dešava upravo sa glasovima, baš ako jezik ne može da se navikne, pogotovo odnosim se na glasara. Recimo stvarno ako je i hirurški rešena podjezična resica i jezik je i dalje trom, nema dovoljan tonus, pored upornog vežbanja, onda, ali ja mislim za 20 godina 3 da su mi ostala neurađena, ali ne zbog mene, nego prosto zbog jezika, ali ti imaš i tu opet, znaš, neurološke probleme, primjera radi. Znaš, i gde ti si ograničen u odnosu na te dizartrije, posle moždanog udara, gde prosto imaš, to je nešto što ide zavisnosti koliko je oštećen centralni nervni sistem. Ne možeš preko toga, možeš da stimulišeš, možeš da radiš. Ja sam od one struje stvarno, ja sam od ničega ne treba odustajati. Mislim da svaka stimulacija i svaki rad donosi rezultate. A da li ti radiš sa decom u metanom razvoju ili... Radim sve. Koliko je kod njih moguće ispraviti ovakve stvari? Moguće, masu stvari je moguće ispraviti ili upornim radom. Ili deca sa autizmom, na primjer. Da. Pa, znaš kako, je to, što se dijagnoza tiče, mene nikad ne zanima dijagnoza. Zanima me, ali lično za mene. Meni je dete. Kad mi sedne na stolicu, ako je autizam, ja ga ne gledam kao, ovo je autizam, jer negde barijera se stvara kod mase ljudi, kao, autizam nema tu ništa. Ima i tekako ima. Upornim radom, upornom stimulacijom, ja stvarno imam taj karakter rudničkog bika, ja mora da mi progovori. Znači, ajde da nađemo način, ajde. I nekako stvarno zaključio sam da godinama kad radiš, znači, mora da bude rezultata. Ne može, na kraju krajeva, pa čekaj, je li bolje da dete stoji i na jednoj liniji, na kraju krajeva, nego da ode u regresiju neku? Znaš, da se vrati 5 koraka unazad, jer da nije rada, vratio bi se. Ne samo stručnog rada, nego i rada kod kuće. Uglavnom, roditelji deca i sa autizmom, oni su zaista mnogo rade sa svojom decom i mnogo toga znaju i negde onako kapa dole za neko moje iskustvo za sve roditelje. Što se tiče metoda, da li se ti negde usavršavaš, da li ideš negde na neko nezavisno svoje usavršavanja, kako se razlikujemo mi u odnosu na prakse u inostranstvu, imaš li primjere nekih država, kako oni to rešavaju? Pa znaš kako, evo što se tiče usavršavanja nekog, generalno kod nas, iskreno da budem, postoje te neke edukacije koje su korisne za čuti, ali su teorijske, nemaju inovacije, u smislu, recimo, ako bih išao da se usavršavam, išao bih možda nešto preko da čujem nešto novo što se ovde ne radi. Sad, samim tim, u inostranstvu, eto neko moje iskustvo, radio sam sa detetom iz Kanade, iz Nemačke, iz niz drugih zemalja, sad ne mogu više ni da vratim film, jer su oni nekako, ono što sam i malo pre rekao, mnogo više bavi dijagnostičkim procedurama, neverbalnim vežbama. Ok, meni je u redu da dete vežba, recimo, za loš izgovor glasova, primjer ti dajem eto u Nemačkoj to konkretno, oni su tamo išli da dižu jezik, da spuštaju jezik, to su vežbe koje ja dajem roditelju kod kuće da radi. Da ne bih ja gubio vreme, jer ja upravo toj vežbe podizanja jezika radim kroz vežbe izgovora. Idemo jezik gore, ajde sad da čujem primjera radi. Više su onako, kažem ti, naklonjen sam Rusiji upravo zbog toga što su oni suvi praktičari i oni forsiraju upravo taj što je logopedija, čisto praktična nauka. Mislim, dobro, ne možeš ni bez teorije, ne kažem da je teorija nije bitna, i kako je bitna, jer moraš da znaš i koja je diferencijalna dijagnoza između ovog i onog problema, ali mislim da bi valjalo da postoji nešto što bi edukovalo mlade više praktično u radu. To je neka moja ideja. Da se recimo, pošto u moje vreme postojao pripravnički staž, koji je od ključnog značaja, jer ja sam otišao na dobro mesto, stažirao sam, obavio pripravnički staž, ja sam tu mnogo učio, tu sam ostao još 3 godine da radim i naučio sam tu da radim sa svim oblicima patologije i jako sam srećan i zadovoljan što sam tu bio, zato što posle mi ništa nije bio problem. A sada
pripravnički staž je ukinut. On je trajao godinu dana i sada svršeni studenti, a polazim od sebe, ja sam bio svršeni student i kad sam došao, verujte mi, kad su mi dali dete, kao treba da radim lobotomiju, operaciju na otvorenom srcu, ja ne znam, znaš, ono trema, jer ne znaš, knjiga je jedno, sve je to u redu, ali taj kontakt sa detetom, od čega krenuti, kako krenuti, da se napravimo upravo iz tog razloga, možda neke neinformisovanosti u praktičnom smislu, neka obuka studenta, to bi bilo lepo po meni. Praktične logopedije. A šta bi sad savjetovao mlađim kolegama? Posle svog ovog radite, iskustva. održavajte kontinuitet u radu sa decom i volite svoj posao. Ja ga zaista volim i posle toliko godina rada, verujte mi, opet bih radio ovaj posao koji zaista umara. U smislu crpi, jer ti se koliko god bio hladan i emotivno i umaraš i iscrpljuješ i tužna životna priča roditelja je isto nešto što ume da, pogotovo kod deca sa težim oblicima i autizma i drugih dijagnoza. Međutim, za ovaj posao ne treba ga gledati kao biznis, kažem neko ko radi u državnoj ustanovi, jer to nije dobro. Znači, bitna je prvenstveno ljubav prema radu, ne kažem, treba i raditi i unovčiti sve to, ali ne treba ni preterivati u tome. Imamo li neke poslednje savete za roditelje? Govorite svoje deci, čitajte što više, naravno iznad svega volite svoje dete, jer sve dolazi iz ljubavi. Znači, samo što se tiče mene i moje struke, govor, priča i vaše dete će dati rezultate, progovorit će. I bez stepanja. I Dušane, za kraj, kako ljudi mogu da te pronađu? Ako bi neko želeo sada da radi s tobom privatno, da li je to moguće? Pa, znaš kako, ja sam orijentisan na državni sektor. Sad radim kao konsultant u određenim pedijatrijskim ordinacijama, da kad ukucaju moje ime i prezime, izaći će podaci gde je to. Tako da, mogu preko tebe, šalim se. Tako da, eto, prosto, šta god treba, ja sam tu. Hvala ti puno što si bio moj gost. Hvala i tebi na pozivu. I želim ti svu sreću u daljem radu. Hvala. Hvala, dragi gledalci, što ste bili sa mnom i u ovoj epizodi. Vidimo se u četvrtak u 9 časova i ne zaboravite da se subscribe-ujete.